Ideš gore. Stepenicu po stepenicu, polako sve ćeš morati sam. Ali kad stigneš na vrh, gore je uspjeh. Na vrh stignu samo najbolji, samo odabrani. I 1000 puta ćeš posustati, niko ti nije rekao da će biti lako. Mnoga vrata će za tebe biti zaključana, ali ne odustaj. Ništa te ne može zaustaviti, gazi sve pred sobom. Blizu si još malo i stigao si, momče, bravo! Vidiš da je sve kao što treba, sve je baš kao što si zamišljao. Što sad? Nemaš kišobran. Sad fino siđi dolje, lagano pa nađi kišobran. A onda sve ispočetka.